A mi nastavljamo dalje sa temama jutarnjeg programa. Ne raduje se svako istim intenzitetom zelenilu, cvetanju drveća, pogotovo ne oni koji muče muku sa alergijama na polen. A čini se da je sve više ljudi koji se žale na alergijsku kijavicu upravo u proleće i u leto. Zavod za javno zdravlje Pančeva godinama meri koncentraciju polena u vazduhu. Idemo sada uživo do Pančeva, tamo nas čeka naša Aleksandra Vlajić. Aleksandra, dobro jutro, da čujemo šta pokazuju poslednji podaci. Dobro jutro još jednom iz Pančeva. Sa nama je doktorka Nikolovski Dubrovka iz Pančevačkog zavoda za javno zdravlje. Moram samo da kažem da su koncentracije polena sada u normali, ali više podataka saznaćemo od nje. Dobro jutro. Recite nam, da li ovaj polen sada zadaje muku Pančevcima? Pa, leto je počelo pre neki dan, ali vidimo i danas da vremenski uslovi su povoljni što se tiče koncentracija polena, tako da tokom celog meseca juna mi smo imali niske koncentracije svih vrsta koje pratimo. Znači, sada smo u letu, ali kada govorimo o monitoringu polena, mi razlikujemo tri godišnje sezone. To su sezona polinacije drveća, koja obuhvata mesece februar, mart i april, potom sezona polinacije trava, i mi se praktično sada nalazimo u tom periodu, počinje od maja, obuhvata jun i juli mesec, i avgust, septembar i oktobar su meseci kada imamo povećane koncentracije korova. U ovoj našoj sezoni mi imamo nešto veće koncentracije polena koprive, trave i manje koncentracije lipe. Kopriva i trava mogu da budu alergene i iz tog razloga potrebno je da se čuvamo kontakta sa tim alergenima. Naime, lepo vreme nas odlači da boravimo što više napolju i treba boraviti na otvorenom prostoru. Međutim, za osobe koje su osetljive, koje imaju problema sa alergijama, one treba da izbjegavaju da borave u visokoj travi, znači ako idu na planinarenje da idu putevima, da ne idu kroz visoku travu. Ako su to deca koje se igraju u travi, da manje borave na travi, više na možda onim specijalnim podlogama i igralištima. Zatim, da, ono što je najvažnije, to je da se ta trava redovno kosi. I to se odnosi na sve, znači kako na individualna domaćinstva, tako i na javne službe koje su zadužene za to, i treba voditi računa da zaista ni pedalj travnate površine ne bude pod visokom travom. Pogotovo kada dođe sad i ambrozija. Naravno, sad dolaze ambrozija, znači juli mesec je vreme kada treba intenzivno pokositi sve vrste, znači i trava i ambrozije, i na taj način sprečiti njihovo širenje. Jer polen ambrozije trava se vrlo lako širi vetrom, znači to su biljke koje se razmnožavaju putem vetra, i iz tog razloga moramo maksimalno biti obazrivi i maksimalno uložiti napor svi zajedno. Kada govorimo o načinima prevencije, znači ovo bi bilo jedan način prevencije koji se tiče pre svega, da kažem, zajednice, a kada govorimo o ličnoj prevenciji, osim toga što ćemo izbjegavati kontakt, važno je da ako smo već bili napolju u kontaktu, znači kada dođemo u zatvorenu prostoriju, da skinemo svu odeću, da operemo kosu, da dopisujemo tehnike ispiranja nosa, znači da sa svih sluznica praktično smanjimo mogućnost boravka ovaj kontakta polena sa organizmom, i da vodimo računa da recimo mala deca koje su možda osjetljivija, znači da, a i naravno i svi ostali, da im ojačamo imunitet. Imunitet je tokom proteklih godina, nažalost, kod mnogih naših građana opao usled borbe sa pandemijom, koronavirusom, i iz tog razloga sve treba učiniti da bi se organizam ojačao. Neke mere za jačanje organizma, osim onih suplemenata što neki propisuju, ali ih ne treba koristiti u velikim količinama i vrlo obazrivo sa time, znači po preporuci lekara, važno je prilagoditi ishranu. Znači ono što mi možemo da uradimo što se tiče nas, to je da šta jedemo, šta udišemo i koliko se krećemo. Znači, lagana ishrana, da
osobe koje su gojaznili, koji već imaju neki zdravstveni problem, da prilagode svoju ishranu to svom zdravstvenom problemu kako bi na taj način pomogli organizmu da se bori sa alergenima kad dođe u kontakt. I ono što je jako važno, to jeste fizička aktivnost, znači pokretanje organizma jeste način na koji mi njega jačamo. Međutim, kada govorimo o polenu, treba izabrati vreme kada ćemo boraviti na otvorenom, a kada ćemo možda vežbati u zatvorenom prostoru. I upravo ovako današnje vreme, znači sa malo kiše, kada nije hladno vreme, kada nema vetra, to je idealno vreme da se izađe u šetnju, da se boravi na otvorenom prostoru za sve osobe koje su osetljive. Ove alergije su specifične, one se mogu pojaviti iako nismo bili do sada alergični u bilo koje doba starosno, je li tako? I da li se možda one u povećanju iz godine u godinu ili nam se to čini, možda malo više pričamo o njima? Pa mi pratimo pre neku godinu i obolevanje, znači u opštini Pančevo, i pratimo koncentracije polena. Praktično poredimo te dve vremenske serije i do sada smo imali onako, pošto to ipak još uvek mali set podataka, ne mogu se izvući neki veliki zaključci, ali kako kada? Znači, nekad više reaguje organizam na neku vrstu, ali koja sreća možda nije jako alergena, namrazu i čak ne vidimo povećanje. Znači, ali to su stvari na koje utiču mnogi faktori, tako da su za to potrebne i ozbiljnije studije. Hvala vam puno na ovim informacijama. Eto, čuli ste neke i savete, a i najnovije informacije što se tiče koncentracije polena u Pančevu.